Ljudi, ovo je bukvalno deja vu. Ovo se desilo pre 3 godine. Ja sam ovuda prolazila i nalazila sam se sa kumom. Sad se isto to dešava. Samo što, eto, sad ovdje živim. I idem sad da se nađem s njom. Pa, evo je, stigla je. Pa se čujemo. Evo, samo da se javim. Ćao. Ja sam sa Tinom. Tina, koliko nisi bila u vlogu? Ima 2 godine. Sigurno. Sigurno, da. Bile smo do butika, popile kafu i sad smo doručkovale. Ja idem kući, Tina ima neke obaveze, tako da nadam se da ćeš uskoro biti opet u vlogu. Morat ću. Morat ćeš. Ne, moramo češće da se vidimo, definitivno. Tako da, eto, samo da se javimo, da ne bude da se nismo javile, pošto smo se ranije snimale ko blesave. To. Slikala i snimala. Da, a sad... Moramo opet. Ima vremena. Tako da, eto, čujemo se poslije. Snimila sam upravo favorite. Još nisam sklonila kameru, sad se gledam i tamo i ovdje. Sad se gledam i tamo i ovdje i palo mi je na pamet da uradim neku malo drugačiju montažu, da vam ubacim i ovaj klip i ovaj ovdje. U svakom slučaju, sad sam to završila, idem da sredim ovdje nešto što treba, pa ću ići po Viktoriju. Danas je 24. januar i da. I da. I napokon su stigle Lego kocke duplo. David i ja smo ovo tražili sigurno jedno mjesec dana i nismo mogli nigde da nađemo. I na kraju je David naručio sa Dexico sajta i evo jutro se je stiglo, tako da idemo sad ovo da sklopimo i da se Viktorija obraduje kada dođe iz vrtića. Naravno, uzeli smo mini, to je njen omiljen junak. I idemo sad da sklopimo pa ćemo snimiti. Izgleda kada smo sklopili, mnogo je slatko, evo je mini, pata, imamo tu krevet, ovdje je kasa, ovdje je izlog, vrata se otvaraju, ovako, ovako, i otvaraju se i prozorčići, ovo se vrti, mnogo je slatko. I mogu da budu, mislim, tak 5 postavki. Da, jedna, druga, treća, četvrta, peta, da, i ovo je 6. postavka. Tako da baš je to mi bilo. Mi smo ovo platili 6100. Kano, šta si dobila to? Jesu to prve Lego kocke tvoje? Jeli? Jaaa, vidi ovo. Ovako daš to kreš. Papa. Papa, stav jedan papa. Bravo, ljubavi, bravo. Stavila je da papa, Davide. Mimi? Mimi? A gdje će on? Gdje? Ovdje može on, vidi. Ovdje može. Da može tu on? Mama! Stavila je da papa. Odmah je stavila da papa. Opa! Mimi! Papaj, Mimi, tu. Papaj. Pametnice moja. Thank you.
Ovdje mi najviše prija. Ispod. Ja sam očitit snuš. Vidi kako mi je lepa kosa, nisi mi pohvalio danas. Jeste, ajde ovako da se snima. Pa da, ali ja moram svakako da okrenem u... Video? Da. Što? Ćao narode. Ćao svima. Stefane, ne možemo kroz vodu, ajde idi ti pa ću ja za tobu. Stefane i ja smo danas imali kolokvijum, koji nije prošao baš. Kako smo mi zamišljali. Prepisivali i na kraju nije htjela da prizna to što smo prepisivali. Ovaj. Posle imamo ispit, sad idemo u kafeteriju, bili smo u Meku. Znači, ceo raspored ja pričam. Sad smo se slikali nešto na brzaka. Ne znamo kako će da ispadne. Idemo da se nađemo sa jednom Stefanovom drugaricom. Da popijemo kafu, ako nas pre toga ne udari neki auto. Morali smo čas da vas stavimo na hold. Da bi rekao jedan trač. Ovdje još opićena jelka oko. Dobro, nije stalo da mi kaže, ajde slikaj me. Ono kao, nije više taj mood. Nije više taj mood, pa da, upravo si. Lepi dan, mislim onako nešto, ja sam se malo ugojila, ali mjerila sam se lice po kilaži mi je užas. Nisam. Možda kilogram. Tresi mi se ruka kao... Janas. Ništa, javljamo se iz kafeterije. A zašto da se javljamo kad ništa pametno nemamo da vam kažemo? Pa ako se nešto desi. Možda počne nešto da pada sa neba. Šta da kažem, da mi je profesorka prebacila? Da, profesorka je prebacila i telefon je vidi iz džepa sa puškicama. I ja sam zaboravila papirić koji je test na tom mjestu gdje sam sedela. I onda sam krenula... Profesorka sedi, stoji iza nje i kao pregleda neki test i gleda u nju, a ona ovako... Nije bilo vrlo. I žena ovako stoji i gleda je i sve se može verati da devojka... Ne možete to da radite, to sam ja. Tako prepisuje i na kraju uradi sve i priđe profesorka. Kaže kao, profesorka je li okej? Ona kaže, Nina, radite ponovo. Da. Pobeda. Bože, a zaboravila sam test na mjestu sa kog sam ustala. To je bio hit. A inače pre toga je prebacila zato što je vidjela da prepisuje. Znači, da... to je bio hit. Haos. Zaboravila sam papirić. Ja se bar nisam ni trudio da prepisujem, jer sam vidio da sve vidim. Ja se smejem i kažem, ovo se ne dešava. Ovo se ne dešava, evo, teću mi suze, nije mi dobro. Ulazimo u kafeteriju. Eno je Tatjana. Ljubimo vas. Da li je moguće, a inače trebali smo stignemo pre devojke, jer kao da je ne čekamo i od svog slikanja, ona je stigla pre nas. Gasi. Ajde se javimo Tatjani kad stigne. Dođi, dojka. Skratit ćeš ti to. Tintolino. Evo je drugarica. Stiže kao u Hollywoodu. Ćao. Ženski tračevi. Aha. Još snimaš? Da. Javite se. A ja ono gledam ti pitam. Da li je tu? Pitam. Si došla se svađaš ili s manom pita? Mnogo je dobro. Ja sam videla Pull&Bear-u i raspodala. Znači sutra sam otišla, pa sad kad sam bila osna trenutka. Da, da, to bi možda smiješno. Da, da. Ajde opalimo jednu sliku, stanite. Da. A šta ti je ovo belo ovde? Ne znam šta su radi. Zorana, javi se za vlog. Snimi se. Javi se za vlog. Snimi na... Znači, gdje ona sedi, molim? Na sepu. Čovjek mora da se snađe. Nema gdje da sedne, vidite ovde. Kuno. Kajš? Već je dožava. Ok. Nešto samo da se javim za vlog. Ajde. Ćao, Bože. Ćao, Bože. Hvala. Aj sad, Tijena. Ćao svima! Kao ono što sam gledala. Ćao! Zorana! Zorana! Samo 20. Zorana! Šta da kaži, Tinomu? Srećo, što si sela tu? Šta si sam? Ti lepo tu u korpi. Zgađala sam svoje.